da kažeš sve, gospodine Špratić, imat ćeš pravo da kažeš sve na tački koja je vezana za to, na tački razvoja. Ovo je principijelna stvar. Neće meni niko voditi skupštinu dok sam ja predsjednik. The end. Gotovo. Amene. Amene. Molim, gospodine Švrakiću, ne možete pričati. Gospodine Švrakiću, iskoristit ću svoje pravo da i vas izvasim. Molim vas, sjednite. 7 puta je gospodin Peckoda narušavao red ovog svetog doma. Zašto ne mogu reći u Amene. Vezi tužbe? Gospodine, molim vas, izvasi gospodina. Gospodine, ne, molim vas, doće tačka razlog. Molim vas, izbacite gospodina, nemoj ništa pričati. Nikom ništa ne priča. Znači, Amene, molim vas, gospodine Švrakić. Ja nešto kažem. Pa molim vas obezvrijeđenje da, da izvede gospodina Švrakića van. Gospodine Švrakiću, izađite, molim vas, vani. Jesam ti normalan ili šta je s tobom? Ja sam još uvijek normalan. Vidim da nisi. Dobro. Nije te stid pred ljudima. Obezbeđenje, molim vas, izvedite gospodina Švrakića vani. Digo je ruku, digo je ruku. Digo sam ruku, digo da kažem u nezim. Niste redovni član, nemate pravo diskusije ovdje. I ako budete ostali do kraja i po tačkom razlog, kad ovaj sveti buklet kaže da pričate, onda ćete vi pričati. Nisam ja ovo pravio, nego se ovo zove statut. Ovo je naša Biblija, Kuran i Mahabharata, kako se to zove. Nemojte više, molim vas, pričati. Obezbeđenje, molim vas, izvedite gospodina, kude dalje. I vidite, kogod misli da treba da izađe, boje mu je sad da izađe. Kogod misli, dobro ste rekli. Tako je. Kogod misli svoj malo. Izvodite i to, gospodina. Izvedite i njega. Gospodo, izvinjavam se, ovo je jedini način. Ovo neće biti kafana. Ovo nije u bazeni. Ne znam pravio si bazene, Dino, vjeruj mi, ne mogu biti gori bazene što ću. Ne mogu biti gori. Hvala, gospodine Švrakiću. Hvala tebi. A znamo se od 8. godine. Hvala tebi. Hvala, gospodine Švrakiću, napustite dvoranu. A dok će službe? Samo da znam. Gospodo, da li ima još nešto? Gospodo, ovo je demokratija. Ovo je demokratija. Neki se u parlamentu potuču.